Dobar dan svima. Ja sam Jelena Kalajđić, doktor biotehničkih nauka sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Danas vam se predstavljam ispred poslaničkog kluba Moramo zajedno zbog trenutne situacije u kojoj se nalazi naša poljoprivreda. U preteklih nekoliko dana mi smo obilazili naše poljoprivredne proizvođače i uverili smo se u krajnje lošu situaciju u kojoj se oni nalaze. Tako reći, uverili smo se u propast poljoprivrede. U razgovoru sa njima shvatili smo da poljoprivrednici nisu do sada imali težu godinu. Kako oni navode, do ove situacije je došlo zbog enormnih poskupljenja goriva, zbog višestrukih poskupljenja đubriva, zatim zbog klimatskih promjena koje su evidentne i koje su nas zadesile, kao što suša u pojedinim delovima zemlje je bilo i grada, i zbog niskih otkupnih cena. Mi moramo da znamo da problemi koje imaju naši poljoprivredni proizvođači širom Republike Srbije nisu samo njihovi problemi i da su to problemi svih građana Republike Srbije. Hoću da vam kažem da zbog problema sa kojima se suočavaju naši poljoprivredni proizvođači, to će pogoditi sve ljude u Republici Srbiji i dovešće do enormnih poskupljenja hrane kao i njene nestašice. Mi smo svedoci da u prethodnih nekoliko dana je počela nestašica mleka. Poljoprivredni proizvođači su nas upozoravali već dug period. Već od marta i aprila meseca poljoprivredni proizvođači su pričali: ljudi, nećemo imati mleka u oktobru mesecu. To se zaista i desilo, ali dva meseca ranije. Ti isti poljoprivredni proizvođači bili su na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu i zbog svega šta ih je zadesilo, oni su prosipali mleko u tom trenutku, dok je u istom tom trenutku najveća mlekara u Republici Srbiji dobijala nagradu za najbolje poslovanje. Agrarna politika u Republici Srbiji mora da se menja. Znači, tu je potrebno od početka doneti i definisati ozbiljnu strategiju. Šta to podrazumeva? To podrazumeva da ljudi koji će se baviti tom strategijom treba da izađu na teren, ne da sede u ministarstvu foteljama i donose neke strategije, uredbe i nacrte. Treba da izađu na teren, da govore sa poljoprivrednim proizvođačima, da ustanove probleme i nađu najbolja rešenja. To ne može da se desi odmah, to ne može da se desi sutra. Međutim, šta je alarmantno? Alarmantno je da poljoprivredni proizvođači su na rubu propasti. Zbog toga naš poslanički klub Moramo zajedno predlaže hitan paket mera kako bi se pomoglo poljoprivrednim proizvođačima da dobiju malo stabilnosti i da uđu u poljoprivrednu godinu i da mogu da obezbede sebi setvu. Zbog toga poslanički klub Moramo zajedno ima jasno definisan paket mera koji se ogleda kroz povećanje subvencija, što podrazumeva 200 eura po hektaru, zatim regres đubriva, takođe 200 eura po hektaru, gorivo bez akcize i bez PDV-a, premija za mleko 15 dinara u svim kvartalima, ne samo u jednom kvartalu, i da se vrate sva dugovanja poljoprivrednim proizvođačima iz prethodnog perioda, što podrazumevaju subvencije, podsticaje i premije za mleko. Naša država, Republika Srbija, ima najniže subvencije u svetu. Subvencije su 4000 dinara po hektaru. U svim drugim zemljama subvencije su 200 eura i više. Naša Republika Srbija ima najmanji procenat navodnjavanih površina u svetu. I ne možemo sad misliti da je suša došla, da je jednostavno to se tako zadesilo. Ministarstvo poljoprivrede trebalo je da razmišlja o tome. U strategiji za poljoprivredu jasno piše da je Srbija pogođena klimatskim promenama, da je pogođenija od niza drugih zemalja. Iako to jasno piše, ništa se nije uradilo po pitanju navodnjavanja u prethodnih 10 godina. Mi smo i dalje država sa najmanjim
udelom navodnjavanih poljoprivrednih površina. Taj problem mora početi da se rešava, jer suša nas nije zadesila samo ove godine, klimatske promjene su evidentne i one će nastaviti da se dešavaju i sledeće godine i narednih godina. A građani Republike Srbije uskoro, ukoliko se Ministarstvo poljoprivrede ne uozbilji i donese novu agrarnu politiku, građani Srbije neće imati šta da jedu. Hvala Jelena. Čuli ste šta kažu eksperti. Jelena je doktor biotehničkih nauka na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu i poslanica poslaničke grupe Moramo zajedno i stranke Zajedno. Mi o ovome govorimo poslednjih godinu dana. Vreme je za novu poljoprivrednu politiku. Vreme je da se uloži veliki novac u poljoprivredu. Godinu dana pričamo o tome kao da pričamo zidu. Niko ne sluša. Upozoravali smo na sušu, upozoravali smo na situaciju u svetu. Mi možemo da postanemo svetska sila u proizvodnji hrane. Umesto toga, naši seljaci neće imati da plate struju. Neće imati od čega. Njima se duguje 300 miliona evra na današnji dan. 35 milijardi dinara se duguje poljoprivrednim proizvođačima u Srbiji za prošlu godinu i za celu tekuću 2022. godinu. Mi tražimo da sva ta dugovanja budu momentalno isplaćena i da u sledećih 60 dana se ta stvar završi, da bi ljudi mogli da uđu u setvu, da bi imali dovoljno novca i da se nadamo da ćemo možda, ako to uradimo, imati hrane sledeće godine. I to možda hrane, pošto mleka nema. Dakle, kao što sam rekao, vreme je za novu poljoprivrednu politiku. Napisali smo pismo premijerki u tehničkom mandatu, tražimo da se izjasni povodom toga. Napisali smo zahtev predsedniku Skupštine, gospodinu Orliću, da se održi posebna sednica na kojoj će nadležni ministri i premijerka u tehničkom mandatu odgovarati na pitanja poslanika na ovu hitnu i neodložnu temu. Tražimo, i ponovit ću, 200 evra po hektaru, odmah, da bismo u nekom periodu koji je pred nama mogli da dođemo do 350 ili 500 evra po hektaru, kako je u svakoj zemlji u Evropskoj uniji, evo ovde u našem okruženju, bilo da je u pitanju Hrvatska, Mađarska ili Rumunija. Tražimo da se obezbedi podrška od 200 evra po hektaru za đubrivo, tako što će se povećati regres i tako što će se država odreći PDV-a. Tražimo 15 dinara po litri mleka u svakom kvartalu i naravno tražimo da se odrekne akcize i PDV-a na gorivo za poljoprivrednike, što će dovesti do toga da gorivo bude otprilike oko 100 dinara. Dakle, ne tražimo ništa posebno. Ovo je trenutni hitni paket mera, da bi onda mogli da otvorimo raspravu i da uđemo u novu poljoprivrednu politiku za sledeću godinu. Da li ima para? Ima para. U postojećem budžetu Republike Srbije ima para za sve ovo što mi sada tražimo. Ima ga u poljoprivrednom, ima ga u drugim delovima nacionalnog budžeta. Ako ima za premijer ligu, ako ima za zidanje stadiona, onda mora da bude i za poljoprivredne proizvođače. Ako to budemo uspeli, smanjiće se cene hrane i generalno povećati ponuda na našem tržištu i možemo u sledećoj godinu dana da se napravi poseban pristup kako bi ova država počela da izvozi velike količine hrane. Eto, to mislimo da je stav poslaničke grupe Moramo zajedno, na tome ćemo insistirati i očekujemo da se ta sednica zakaže odmah sad, u septembru, tokom septembra, da bi moglo da se uđe u realizaciju mera, da bi ljudi mogli da uđu u setvu poljoprivredni proizvođači, da bi mogli da stabilizujemo ovu propast koju smo mogli da vidimo u prethodnim nedeljama svuda po Srbiji, bez razlike od Vojvodine do Južne Srbije. Hvala. Izvolite sa pitanjem. Dobar dan, Žana Bulajić, Newsmax Adria. Pitaću vas nešto što je van teme, ako nije problem. Kako ste videli jučerašnju ideju Aleksandra Vučića o stvaranju srpskog bloka, gde on kaže treba da se brinu samo
ajde da kažem, da imaju to srpske ideje, da nemaju finansijere ni na istoku ni na zapadu. Je li to samo neka njegova ideja koja nema uporište? Sad vidite li vi uopšte uporište u celoj toj priči? Kako razumete to što on priča, ili kao neko sipanje prašine u oči u sred ovih svih problema Kosova, energetike i tako dalje? To je prvo pitanje. Ne znam da ste čuli gospodina Obradovića koji kaže ako ne bude otkazan Pride, Europride 17. on će pozvati ponovo, pozvaće na novu šetnju i šta ćemo onda mi imati na ulicama? Jel tu vidite razum kod jednih i drugih, šta da imamo, kuda onda to vodi? Vodi li to odluci države da zabrani kada desničari opet najavljuju istog dana to? I čini mi se da ste vi jedno od stranaka koji ste najavili taj protest, kako ćete se ponašati u tim novonastalim okolnostima? Hvala. Dobro, meni je, za vaše prvo pitanje, meni je interesantno to što je rekao predsednik Vučić oko formiranja tako nekog bloka, ali kad sam video da se na to nadovezao i poslanik Đukanović sa nekakvim svojim komentarom, odmah sam shvatio da je to besmislica. I ono što mogu sada da vam kažem, to je da mi možemo još dugo da se bavimo besmislicama. I to će se sve tako dešavati dok ljudi koji se njima bave i koji ih nama serviraju svakog dana ne budu promenjeni. Mi upravo radimo na tome da oni budu promenjeni. Tako što Ćuta svakog dana je u nekom drugom mestu u Srbiji obilazeći ljude koji imaju stvarne životne probleme, tako što je Jelena svaki dan sa ljudima koji se bave poljoprivredom i grcaju, i možemo time da se bavimo i možemo da se bavimo besmislicama. Mi ćemo se baviti stvarnim životom. Vreme je za novu poljoprivrednu politiku. Tako da vaše pitanje uopšte nije van teme, ono je vrlo u temi. Dakle, ili ćemo se baviti stvarnim životom ili ćemo se baviti besmislicama. Što se tiče drugog pitanja, mi ćemo, to može posle Aleksandar da vam kaže malo više, ali mi smo deo tih političkih organizacija i razgovarali smo sa njima oko toga kako da se na najbolji mogući način obezbedi bazična i elementarna sloboda. I ja sam danas izjavio i za još neke medije, dakle, svako treba da bude na ulici 17. septembra. I da je to pitanje naše vere u dostojanstvo, da je to pitanje naše elementarne potrebe da branimo ono u što istinski verujemo i da svi to treba da podrže. Kogo to osjeća? Onaj ko smatra da se time bode prst u oko nekom drugom, treba duboko da se zapita šta je u njegovoj duši. I šta on zaista osjeća i u čemu on ima problem. Besmislica je takođe i sramota za ovu državu. Ako ona kaže da ne može da obezbedi jednu šetnju, ako mogu da se obezbede litije, mogu da se obezbedi i parada ponosa. I tu nema nikakve razlike. I zato ćemo mi razgovarati sa ostalim poslaničkim grupama, evo baš ovde u ovom visokom domu, i sa Demokratskom strankom, i sa SSP-om, i sa Ne davimo Beograd, naravno, i sa PSG-om, i sa svim onima koji veruju da ta stvar može da se promeni, i naravno sa svima onima koji veruju u slobodu. Ne moraju oni da budu istog mišljenja u istim stvarima, ali da li verujete u slobodu? Mi se borimo za to. I tražit ćemo da se o tome izjasne i ostale kolege u parlamentu, i onda pitanje slobodnog okupljanja, pitanje elementarnih ljudskih sloboda, da pokušamo da izađemo na poziciju da ono ne sme da bude dovedeno sad, niti više ikad, po bilo koje stvari u Republici Srbiji. Ma što bismo se mi bavili time? Evo sad vas pitam. Što bismo se mi ošte bavili sad razmatranjem od toga šta je novo palo na pamet Vučiću ili Đuki? Imamo mi važnijih problema. Dobar dan svima. U vezi ovog vašeg pitanja oko Vučićevog neke ideje nove oko srpskog bloka, ja imam pouzdane informacije, ne mogu da mu otkrijem izvore, da je tu ideju za formiranje novog srpskog bloka dobio Tonija Blera, njegovog ličnog savjetnika. A o tome ćemo naknadno, kad o tome će se tek pričati. Ajde da se mi vratimo na ono čega mi živimo. Ovde je tema ove konferencije poljoprivreda. Dakle, vrlo kratko, svako društvo kao malo vode na dlanu
čuva ljude koji nas hrane. U tom kontekstu želim poručiti mom prijatelju Zlatku Kokanoviću iz Gornjih Nedeljica da će on, koji u ovom trenutku na njivi, da će on sigurno nastaviti da obrađuje svojih 40 hektara zemlje, da proizvodi svojih 100.000 litara mleka godišnje i svima onima koji su u ovom trenutku na njivama i koji nas hrane da se spreme za nove proteste, jer moraju da se izbore za osnovno, a to je da država mora da im omogući. Ovo sve što je malo pre rečeno, da ne ponavljam, dakle ja očekujem ponovo velike proteste poljoprivrednika, u protivnom mi ćemo ostati bez mleka. To prvo što će nestati, to me prisutujemo sada. Nemoguće je da država plaća 2 milijarde evra, da je do sada dala 2 milijarde evra tako što je kupovala glasove, toliko je potrošio Vučić na svoju helikopter kampanju, a da nema za poljoprivredu. Postavljam samo pitanje svima, zamislite taj novac uložen u poljoprivredu. Dakle, da ne pričamo više o tome. Još jednu stvar želim samo kratko da vam kažem. 3. septembra u subotu u 12 sati ovde će doći ljudi iz Majdanpeka, Bora i cele Srbije da podrže da ne nestane planina Starica. Ono što se gore dešava, vi ste to pratili, ti ljudi su još uvek gore u onom kampu. Kinezi su privremeno odustali od napada na te ljude. To je sve što žele, ono sve što žele ti ljudi jeste da sačuvaju svoju planinu. Kao što smo sačuvali Staru planinu, tako ćemo i sačuvati Staricu. Dakle, to nije kineska teritorija i niko nema prava da je minira, ni da te ljude rasteruje odande, to je teritorija Republike Srbije i to su građani Republike Srbije koji sve što žele, kažem, jeste da sačuvaju svoju jedinu planinu. Tako da pozivam sve građane Srbije, sve aktiviste ekološke organizacije da u subotu 3. septembra u 12 sati budu ovde ispred Skupštine i da kažemo ne ludacima koji su planirali da, kažem, jedinu planinu koja je ostala u okolini Majdanpeka dinamitom sruše i sravne sa zemljom. Toliko, hvala. Vratim malo za Blera. Šta mislite da je onda Blerova ideja sa tom? Pa to pitajte Aleksandra Vučića, on je njegov savjetnik. Ja evo, pitam vas, pošto imate tu informaciju, pa šta da vi mislite? Ideja da se ovaj narod potpuno sludi. Mi prisustvujemo, ovo čemu mi prisustvujemo, je potpuni horor, gde imamo jedne protiv drugih i stalno jedni protiv drugih. I to čime se Aleksandar Vučić bavi i na čemu opstaje na vlasti, jesu ogromne količine i doze mržnje koje svaki dan emituje sa svojih medija i oni njegovi Đukanovići i oni njegovi Vučićevići. Jedini način da oni opstanu na vlasti jeste da prosipaju mržnju svakodnevno idejom da se poubijamo jedni između drugih. Ja u tome ne želim da učestvujem. Svako ima pravo da se okuplja. Malo pre ovde govorio Boško Obradović. Pitanje za njega. Da li je normalno da vladika Srpske pravoslavne crkve poziva na oružje protiv jedne manjine, u ovom slučaju seksualne, drugačije seksualne orijentacije? O tome ne sme da kaže ništa. Svako ko bi to uradio u bilo kojoj normalnoj zemlji, završio bi momentalno u pritvoru i bio je osuđen na višegodišnju robiju. To što je urađeno tad. Čemu mi prisustujemo? Ovo ovde čemu pristupujemo, apsolutno ludilo. Ja pozivam sve da se smire, da spuste loptu. 9 godina se ljudi okupljaju na Prajdu i nikome dlaka s glave nije falila. Ja pretpostavljam da je ova država sposobna da organizuje osnovno pravo svakog građana da se mirno okupi, mirno i bez ikakvih, ne znam kakvih, oni se pozivaju na moral. Da kažu šta ih muči, da imaju pravo da kažu šta žele i šta traže. To je osnovno ljudsko pravo. To mora se omogući svima. One koje je organizovao taj Pride, Euro Pride, one koje se dogovorio da Euro Pride bude, a to je država, treba da izađe da kaže šta su se tačno dogovorili. Mi pristupimo još jednom slučaju da se Aleksandar Vučić sam dogovara i sa Rio Tintom i oko Euro Pride i sad kuka kako će ovde ne može da organizuje javni red i mir. Isto kao što se dogovarao s Rio Tintom iza naših leđa, tako se dogovarao za ovaj Euro Pride i sad mi svi treba se upubijamo zato što je on nešto dogovorio i sad on nešto zabranjuje ili ne zabranjuje. On nije taj ko ovlašćen da bilo šta zabranjuje, zato postoje organi, to je policija. On i ovog puta krši svoje ustavne ovlašćenja i postoji jedan institucija predviđena zakonu, a to je, to ćemo pokrenuti, ja pozivam, evo, to će biti sutra jedna inicijativa koju ćemo pokrenuti, da se svi iz opozicije ili oni koji se bar smatraju opozicijom podnesu inicijativu za razrešenje ovlašćenja, za razrešenje i smenu predsednika države, zato što on po ko zna koji put krši svoja ustavom predviđena ovlašćenja.
Nije on taj ko će da zabranjuje ili dozvoljava, on ima jasno definisana ovlašćenja po ustavu i po zakonima ove zemlje. Hvala lepo.